Ono što se dešava, baš zbog činjenice da se na jednom mestu za ostatak Srbije polaže licenca, dovodi do svojevrsnog zagušenja jer se čeka na termin pa možda i po nekoliko godina. Zaista nema potrebe da se sve odvija u Beogradu i da u svakoj tih komisija učestvuju zaposleni u ministarstvu. Mi zaista imamo mnogo kapaciteta i van Beograda i ranijih godina po zakonu i Novi Sad je mogao da obavlja te poslove. Prvo ćemo da pokrenemo Niš, a nadam se kasnije i Kragujevac, a u dogledno vreme nadam se i Novi Pazar. U gradu koji ima 30.000 studenata, koji ima veliki broj srednjih osnovnih škola, naravno da je sve ono što je vezano za obrazovanje dobrodošlo i zbog toga pozdravljam dolazak ministra Verbića zbog ove inicijative da prosvetni radnici mogu da polažu svoje stručne ispite ovde.